Pozdrav ljudi, danas igramo sastavu, znači vidimo sada, koja zove Game Day Tycoon. To je igrica u kojoj vi pravite igrice. Prosto, ne kažem. Na početku pravite company name. I ono dalje. Player name, zaraz. Imate se tu bili muško i žensko, mi ćemo muško. Imate ove fazure, aktivirate. I ovdje odelo. Mi idemo continue. Ovamo neće nađi. Znači, da gola kliknete, znači ćemo ovo. Develop new game. Znači, kliknete tu. I onda. Ok. Znači, kada imate ovo pick topic, imate kod vaše razne mreže drugačije, kod mene ovako. Transport, Slurpee, Airplane i Dance. Da, mi ćemo transport. Stavit ćemo zove igrica Transport 2.0.0. Znamo Pinkerne, simulacija. I stavit ćemo na PC. Eto, ovo se košta 10.000, a imamo 70. Onda idemo i tada ćemo 2D grafiku. Igricu sada pravi. Ok, znači gameplay veliko, enjoy i story. Ok. Naprej treba bude 0 bucks. Tako. Na ovom minutu treba da znate odlično engleski, da bi je igrali. Znači, znate. Tako. A sad, nam bude ovdje 0 bucks i tako ne dođete na finish. Sada vašu igricu ljudi kupuju. Dođe vale sada to poboljšavate, kao i vas. Release game, sada će nam dobiti ocene na igricu. Prva ocena 8. 7. I sada, ajde prozgled naslovne stranice. A sada gledaj, Transport 2000, kako zove naša igrica, da sada 5000 je ljudi kupila igricu. Imamo 22 fana. Polako to poboljšava. 8000, 9000, 10.000. Ok. Tek kad ovo ovdje završi sve, onda možete novu igricu napraviti. Možete vi sada bolje vam je ovako. Imamo 114.000 para, 15.000 kupljenih igrica i 62 fana. 56 fana, 16.000 kupljenih. Sve ostalo čekamo na to. Pazite, 16.223 igrice. I to je to. Znači sada kad imate imate
Developing game, game history, onda research, evo bolje, pošto ovo isto ne bitno, ovo je bitno. Ne. Da sad pravim ovo, bitno me, to, research je mnogo bitno, a kad mi ćem pokazati zbog čega. Ok. Research, tu možete da kupite nešto novo. Topic, comedy, romance, govor, narrative, nećemo. Ne! Comedy, stavite. I da više ne treba pravimo jedinice na PC. I to vam sam napisala. Ako ste minusu što se tiče para i fanova, to ništa ne vredi. Sad kad idemo na developing game, imamo i topic i onda ima comedy. Sad ćem probati da kupim još nešto, vidimo šta ima. Sport, spadiš, nećemo sada potrebi, sad vidimo šta je ovo. Dobro, ja ću sad da kupim. Start research. Ajde da pravimo novu igricu. Evo ga. Eto. Napravimo još jednu igricu, ona će se zvati Soccer 2018. Kliknem opet simulacija i ovo. Next. Šta je? Dobro. Hvala što ste gledali ovo su na neke vesti. Hvala što ste gledali ovaj video, ne zaboravite da subscribe-ujete, šerujete, lajkujete i to je